se dopada. Pa šta ću, ne mogu više ni ja da se bedačim nešto. Nego... Kao da si se zaljubio. Pa nisam znao da čovjek staložen kad se zaljubi. Zašto da ne? Pa ne znam. Ma nisam staložen, šta me briga. Nešto si počeo da pričaš. Pa ne mogu ja više da ćutim bez veze kad... Pomirio sam se s tim da neću ići kući još odavno, tako da... Nema šta da ćutim i da se tripujem. To počeo pa si prekinuo. A, šta? Koliko ti mene zajebaš, Tera? Šta sam krenuo pričao, ne mogu se sjetiti. Pa ne znam ja. E, nisam kafu popio, bukvalno. Tako da stvarno ne znam ni šta pričam, a ni šta sam počeo pričati. U redu, Jacksone, da li postoji nešto što bi ti želeo meni da kažeš? Ništa, rekao sam ti to za diktafon da imaš na umu. Šta bi mogao da ti kažem? Šta bi mogao, ništa. Mogao bi utorkom da me pozoveš nekad ovako. Pokažeš šta misliš o maci. O maci? Načar. Maci, znači, šta misliš? Šta ima, gospođa, nema ništa. Šta mislim o njoj, da te dilea, da te bole dupe. Misliš o trojici Filip, Kija, Marija, Ana? Pa ne znam, sad više ne znam šta mislim. Mislim da je Kija mnogo cool i da Kija kapira možda jedna od malo ljudi koja kapira moje ove fore i isto tako i Filipove. Tako da kapiram Filipa što je bleo s njom najviše, ono. Nevezano sad to da se neko ko se kome tu sviđa. Mislim da ono njima bleja bila do jaja jer su mogli da se skapiraju pored toga da se tu neko nekom svideo. A Marijana jebi ga tu je stara ljubav, zaborava šema. I stvarno je komplikovano ono. Mislim da neće biti ni jednog ni od drugog ništa.